Pitaj vala nasmire da vidim hoće li. Gdje hoće, što neće? Pa previše te gnjavimo, možda sam ti malo dosadno. Joj, draga Dijana Čero, šta je mene gnjavilo? Moja Čeri, ovo je život. I šta se ti ne sikiraj, kakvi, Od kad sam došla ti ne miruješ. Hajde sad sjedi da popričam. Evo ti tvoj sup. A evo da ja pozdravim naše gledalce iz jednog malog sela Medakovo koje je postalo poznato upravo zahvaljujući Fadili Ćostović. Fadila, ti sama reče, Boga mi svašta nešto si sad u životu uspjela, pa čak i da novinari čuju za tebi da završiš na televiziji. Jesu ti sanjala ćeš ni postati ovoliko poznata i zvijezda prava? Eto, da na početku poselamim, pozdravim sve tamo te koji prate i gledaju Dijanin kanal. Nisam, da ti pravo kažem da nisam. Nikad ni pomislila, eto. Pa kako je se počelo zapravo, Fadila? Kako te otkriši? Ja sam moram sve ispričat. Hajde, kaži slobodno. U mene se pokvario frižider. Tamo, u Niši. I pokvario se, došao majster, uzeo im 50 maraka, kaže, ništa se ne sikiraj, on nije stigao do džamije, on je stao. Ja njega zovem, kaže, uključi, isključi, ja sam to pričala na videima. Ja uključim, isključi, čita sam se ja dan i noć borila sa njim. Neću. Eto da ga uključi na 6 sati, pa isključi. Rekao, slušaj ti, nisam imao termostat, da ja sjedim kod njega i uključujem i isključujem. Dolazi napravi frižider, kao nema od njega ništa crkao motor. Pa što odmah nisi rekao? Što si naplatio? Haj, nema veze. Zaslužuje da mu ime objavim, ali neću. I ja sam tako, na frižider mi ne radi, ljeto, ne mreš ništa hrane. Ja upala televizor i gledam dole, izbacuje BH Telekom, daje svu bijelu tehniku na preplatu. Ja opet, jes, došla čirka s postaja, tako njoj kazujem. Kaže ona, meni to si pogrešno vidjela. Ne ima tu. Odreko vidi, ja upal, jes. Hajmo. I Migor, utešan. Do 4 oni radi, Migor dojde smo, ima to, ono kupe, čiste. Šta je tako i tako, kaže ima. Šta bi ti rekao frižider? A ja sam čula prije nadan, pričaju na televiziji da je došla utešan živa istina. Snima gradinu. I ja oni svoje kazujem, da mi je rekao vidi tu živo. Kaže, kad im se poslao odvući, tako i najdemo, vidit ćeš, hajde. I mi sutradovan utešanj, i mi sad ozlo idemo od crkve, ne, ja sam, uzeli smo mi frižider, kaže da ućemo ti za 3 dana. Hajde, i da ukli su oni, meni frižider. A meni gore objasni kako ću ja platiti račun, da moram platiti odmah unaprijed 2 računa. Ja sam platila, nisam imala računa, nego onako dala. Doće tebi, kaže, idućih mjeseca, to nešto PDV, i on to meni sve nešto nabeša, haj, i ti kad uđi plati, onda će ti redovno rata ići. Dobro, aj meni drago, kupila sam frižider. I došla je meni idućeg mjeseca ta rata da ja to platim. Ja da vam tešanjku na poštu. On meni naplati, meni ostade para. Ostade mi dosti para. Rekao, momak, jesi ti to meni naplatio tačno koji jesam? Ostalo mi 100 maraka. Došla ja kući, kazujem ovoj svojoj čerki. Kaže ona, nisi ti to ništa uradila, ti si sve zabrljala. Šta je? Hajmo gore u BH Telekom. Hajde. I mi sad od ozdol idemo od crkve gore. Ja ovako slučajno bacio oči, auto, živa istina piše. I ja ovoj svojoj čerki rekao, eno, ona malo nije udes napravila. Ona se žinula, viče, mama. I mi gore u BH Telekom, tako, nješta ja nisam bila horna, glava me bolila taj dan. Daleko moram to ići obaj. Tako on to meni sve objasniš i šta treba, još ja do naplati. I mi ozgovor idemo, ko bio Telekom je blizno s ovom priču, most i parking. Ona je dola auto ostavila podaleko. Kaže onaj, a šta bi sad stjela, rekao da mi se slikate onaj sa njima.
Pa što ti kaže mama žuta? Rekao, nešto sam slaba. Ona se pobojala, mogu umrijeti, pa će mi ostati želja. Ja bi to, kaže, mislila dok sam živa. I mi dva kruga, ona napravi s kolima, viče meni, haj zajdi onaj, pa haj ti gore, slikaj se. Duća da te uslikam kod auta. Nema, ja gore, nema niko kod auta, prazno auto. I mi se, ja vrati se, rekao, nema nikog do u auto. Mi sjedamo, oni idu u Osbur. Pa taj Nedžad i njegova, ništa, no, koja je supruga mu bila. Eno i rekao, ja ću njoj. Ona gleda u me, pa bi li išla, bi. Hajde, stade ona. Ja gore, s njima, pozdravi se. Ne, ja sam ovako malo stala podaleko, oni su vidjeli gdje ja stojim i njegova žena meni rukom da ja idem. Joj, pridokor, tako. Moramo se slikat, kaže, more. Hajde. Ide i ona. Mogu sad biti onaj glupa, ne priču ljudima, u auto sjed, hajde, ja i najmalo vam želim da vidi za frkaj. I tako ona onaj, dojde i nas uslika, kaže, neću nam biti kameru. I onaj, kaže on meni onaj, otle ste vi, rekao, iz Medakova. A gdje je to, rekao, evo vam dole, rekao, ko ima, rekao, pa ima možda jedno 2 km. Kad ta žena viče, vidjela sam ja na tabli, piše Medakovo. Moramo vam doći na kahu, rekao, morala bez snimanja. Pa što ovo, ono, pojde, ono, naj... Ja u tebi, kaže, ženo, nešto vidim. Mm-hmm. Što, rekao, vidiš? Kaže, ona, more doći, ali nemojte snimat. Mm-hmm. A dojte na kao, ručat ćemo. Hajde. Istradan, oni su mene nazvali. Nije svak isto koji vi, ja čitav dan čekala, nema. Rekao, neće ni doći. Ja ovdje legla, istom telefon zvoni. Kad on mene zove. Kaže, joj, mi idemo, hajde. To mi je bilo prvi susret. Nisam Boga mi mislila. I tako, tu da on sjede, ja tamo, popili kahu, ručali. Aj, Fadila, onaj, bako je to nešto o svom životu, rekao, neću. Ne mora svako znaš se njima živjela. Aj, ba, onako ne bude, mi ćemo to sve izbrisati, nećemo Boga mi ništa pustiti. Ona nije bila kod kući. Rekao, neću, ba, golomit će me djeca, ona duće, ona sad udarće na me. I ode to u svijet. Ma neće, ma, tamo, vama, drži. A u meni Dijana koda nešto puče. Ma hajde. Nisam lopov, nisam... I tako, pitao mene, kako si odrasla, kako si živila, kako si sve, ja to njemu sve ispričam. On se tu ne valjivo smija. I zatvor. Dujde ovo, jesi ti snimala, rekao... Jesam. Ona se kuna ljudi. Pa bezbeli, jeste ono onaj, bilam svijeće, onaj rijet, mati, digla se s novinarima. I to mi je bio prvi susret, onaj, nisam ništa plavo ni znala, ba ni hodala. I viče, on nju ide pusti plazmu, kaže, Anja, misli ti to stvarno snimio? Kaže, on, a de, aj pusti, ona se najljuti, ide otaj sebe, viče, draga mama, tebe Tešanjski info objavio. Pa šta je tu? Nije kao ništa. Viče on tude, vaj, Fadila, ja pregleda. Ništa, ja se izgubila. Pa ti si, Fadila, preko noći postala poznata. Za tebe nima ko nije čuo. Ali sve pozitivno, vjerujem, svi pozitivni ovaj komentari. I narod, koliko sam ja onako shvatila, svi bi te voljeli upoznati kako jedna žena priča svoju životnu priču na normalan znači način. Svi mi manje više imamo i ovakve prilike, ovakve svako neprilike. Svako je i moji problema. Naravno, i ja. Nego ti to znaš lijepo prepričat. Kod tebe sve ispade na kraju ko za frkancija, a evo i sama kažeš od neke onako, ne znam ja, dogodovštine što nam se svima desi i ti to kad prepričaš, pa to čovjek da se uhvati za astmu. Pa kažem ja, ima još to, hoda te vi svuđe, vidim ja te kanale sve, žene pričaju, ljudi pričaju svoj život, onaj. Šta je sad moj izuzetak? Pa Fadila, ti si posebna. Ne znam. Ja, tako je to krenulo, onaj, oni su otišli, opio mene zove, moram li doći, Bože dragi, čekaj ako vidim djecu. Šta je nas briga, ti si krenula, radi sa šta hoćeš. Ono, djeca draga, ja nisam nikog dirala. I pišu da nikog ne diram. I ne bi nikog ni dirala. Bože, sačuvaj onaj. Nikom, jer vada meni sutra opet s komšijama i živi to, ali nemam, onda hvala Bogu, nikakvih problema. Pazim se sa, eto, neki malo izuzeti, ali hajde, ima svađi svašta. I tako je to krenulo sa njim i, eto, stvarno je lijepo išlo, jes Boga mi. Da. Onaj, eto, ne znam koliko smo snimili videa, pa mislim, sotim se oko 5-6 mjeseci.
A jesi li ti počela jedno vrijeme da snimaš za svoj kanal? Čini mi se da sam pa pronašla. Pa bio ovdje kanal. Onaj, evo tu sada taj Asmir. Onaj, kad sam ja ošla Hrvatsku, tamo čerki morala ići, ona se porodila. Onaj, on je nas i odvuku neče. Sa svojom ženom došao ovdje kao ja ću vas odvući, nazvao moju čerku, mu traži, to puta ja ću vas odvući, nas stvarno odvuku. Zvala mu, eto, di čudi, ne čuje nas odvuku. Naravno. Znači, jedan nisam imala para, on bi mene odvuku. I meni bi izišao u susret. I tam se u mene telefon razbio, on će mi razbi telefon. On je vidio, sad ću ja oći da ga udaraju, nešto ga udarati. I ja sam ostala bez telefona. Ima ona u čerki telefon. Ona meni kaže, mama što god ti treba, ali ne mogu ja riješ svoje čerke, hej daj mi da ja zovem. I pričam eto sa čirkom ovdje, eto s komšinkama. I ja sam tamo mislila ostati tako jedan mjesec dana, pa ću kući. I vraga, oni haj još, i ja sam ostala 2 mjeseca. A imao taj komšija, on mene ako sve viče, fatila, hajmo ja i ti šta god početi. Mm-hmm. Ja kad nešto snimim, pa samo 5-6 pregleda nema više. Pa šta ćemo? Pa hajmo ovako tek je šta god. Ma daj ba neko, ja sam žena 62-3 godine, da ja sad dude, hajde probam, hajde. I fajno je išlo, eto. Ali onaj, on radi u firmi, ima posla kod kuće. Onda i ja, nisam ja sad kod tim mlada, pa kad on zovne, hajmo snimat, hajmo. Imaš ti obavezu, onda nije to ban za mene, da ja hodam i da... Pa dila, ja. A kod kuće ti si me rekla da si ranije imala kravu, ili imaš još uvijek? Nemam, prije jedno 2,5 godine. Kad sam morala išći tam čirki, prodam. Ja, u Hrvatsku. Ja, ne mene, kome ću ostaviti, nijem yes. Kome. Ja sam eto, viš kad dojdu s posla, kad si jutro sošli u 6 sati, čitav dan da ovdje. Uzet ću kad ne budem tamo išla i eto tako smo mi radili i onaj imao on tu sunjeku spremu. Eto sad on nešto on napušio firmu, hoće u Njemačku da ide i ja hoću u Hrvatsku i eto to je to. Ići ćeš opet u Hrvatsku? Pa ja eto, ja mislim po 25. E sad mi kaže sutra imaš neku ekskurziju. Ja u Sarajevo. A pa super. Eto čirka nas upisala, hajmo. Ma šta ću rekao, eto ići u Sarajevo, dosta, oni, šta ću u Sarajevo, ići tamo u Hrvatsku, tam je, hajmo. Hajde, to pa eto sutra ćemo ako bude da ići. Da. U Sarajevo. Pa nisam u Sarajevo ni bila, možda čini mi se 2 puta sam bila u životu u Sarajevo. Jesi li davno ili si skoro? Pa bila sam jednu noć kad sam bila u Šijama, išla neka ekskurzija ovako omladina išla i išla sam kad mi jedan čovjek umro nakon možda 1,5 dana, išla ovdje ekskurzija. Mm-hmm. I žene, haj sa nama, išla sam, ali sve mi to nešto bilo. To je bilo davno baš. Ma davno, 15 godina. Ja, to je baš. I eto onaj. Eto sutra ako bude. Ja mislim da ćeš ti njih onako u autobusu da nas... Pa ona viče, žene viču, povedi Fadilu. Mm-hmm. Pa hajde, reko, Fadila, jel tebi uvijek do šale ili koji si ima nama? Nekad mi nije reci ni do kog, ni do mog imena. Jel si stvarno uvijek onako sve preokreneš na šalu, svaku situaciju? Pa dobro, Dijana je naljuti nešto i mene. Svako ima huju. Ja. Ne mora baš bez huje. Ja. Ali onaj... U mene otac onaj bio poljut. I kad je ošao gore jednom doktoru, bio jedan dobar doktor u Tešnju. Nešto na doktora udariju, rekao doktor, slušaj, ne smiješ biti ljut. Tebe samo huja jede, nikog više. Nikom se neš osvijest, samo najprije ćeš od huje dobiti udar. Ode i srce i pluća, sve ti od huje ode. Pusti malo da se ohladiš i onda, i tako i otu. Onda, znaš šta, jer nemam se šta plaho ni sikirat. Šta ću, sad sam se baš ono opustila, djeca hvala Bogu radi, čerka mi tam lijepo živi, šta ću ja malo u pokuće, to malo se i povrća posijala i eto. Naravno. Nemam na što bi ljuta. Ma neko od nas ko je takav nađe sebi bez veze, priliku i nepriliku da bude. Polako, upalim sebi kad me nešto, upalim sebi televizor, najem sebi pjesme, odvrnem i... To te baca u dobro raspoloženje. Eto. Ja. Ovaj put pozdravljam Goranu nekog Benjamina Čovića, njega najbolje volim gledati Sarajeva. Aha! Ima on svoj YouTube kanal. A kako se zove njegov YouTube kanal? Onaj, dobro raspoloženje. E, nisam čula za taj kanal. On je onaj, išao i na Zvijezde Granda i nije prošao. Dobro. Ali lijepo, stvarno momak pjevao, onu, i uživo, i imao Goranu u Sarajevu, u ovom restoranu, pjevao. Eto, njega najvolim sebi odvrnem i... Ja znači, uživam. Pjevač je, pjevač, eto baš pjevač. Sam informisana. Mlad, ba nema, 23 godine. Al fino pjeva, to ma, je najbitnije. Meni sjeda. Meni sjeda, a sad kako komem. Ja ga volim slušati, sve ga sebi najdem i ja upalim i slušam. Jesu ti od uvijek govorili, joj Fadila, ti si nekakva posebna, uvijek se šališ, uvijek si nasmijana. Još ko mala možda. Pa jest, onaj, najviše mi mati onaj govorila.
Onaj, kad sam bila gore, ovako, onaj, kad ono nož da povijedao posla bilo, sedmero djeci, goveda. Ona to sve, oni se ljute tamo, oni viče, neću ja čuva krave, ja sam juče čuvao, oni kao neću ono. Kogod rekao šta neće, odo ja. Pustim krave, prida se i odo na njivu, ja kod krava se odmorim. To ću ne pasu, ja sjedim, boli me neko kod kuće, trči ono. I tako da mi nikad ništa nije smetao rad. Nije Boga mi. Ne znam. Onaj, dobro, ima ono huje, ni da ne naljuti mene nekad nešto, ali eto, opet ono, skontaš, šta se nemaš od huje ništa. Smiri se, sjedi, Pa jest. odvrni muziku i... Mozak napaš. Pa, sve kontaš, na mene bi gore nešto je bilo. Ne daj Bože samo da mi djeci šta bude, eto da, bilo čim. A ostalo, pa i bolest, ako me sastavi, godine su. A nisu neke, 62 si Ma rekao. ja, Pa nisu o, neke ma, godine to he, bilo. pa moje generacije dosti pomro što sam nam u školu išla. Onaj, ne daj Bože da samo spaneš ikom na žake. Neki, ja imam djecu opet, onaj, Bože smrt, nakon moj čovjek što je umro, s nogu, da nikog ne sikiraš, ne, eto, Da. tu samo od Boga išćima, ostalo, što god bude. Što kad Je. ti kažeš, jedan period je bio kad si ulagala u ovu kuću, da kažeš 5 godina nije ti nam palo negdje da odeš, samo plati račune i Nigdje. nazad. Znači, Nigdje, život Boga bio mi, takav, eto, evo morala... znaju svi ovdje komšije, moja djeca, nikud nisam, uvijek malo te ne 5 godina, odem samo plati račune i kupim šta mi treba kući. Onaj, pa ovako, ono, mene žene zovu, hajmo na ekskurziju, hajde, prošlo je 2 godine. Pa možda bi ja išla, Dijana, ali nisi ti mogu uklopiti račune. Ona u školu ide, treba joj platiti kartu mjesečnu, treba dati svaki dan za sendvič. Penzija je bila onda 300 maraka, kad je ono, 320, tako, 300. Onaj, eto, nešto sam ju u oko kući radila. Ja bi, a žene pođu vikat, eto, pa ne bi on tebe žalio, on bi do sad se oženio, on bi ovo. Ja čutim, ja znam šta mene žulja. Nek se ženi, nek radi šta hoće. Meni daje da sebi šta u kuću stvorim, da u cuću i školujem, da. Meni mati uvijek došla rahmetli, kaže, ja tebi nešto riječ, rekao, šta je, mama? Što je džaba školuješ, ba, ne moraš ni upisivati u srednju školu. Onaj, ona će se udat, žensko ode. A tako je meni bilo. Vikali, ne treba je školovat, ona će se udat. Rekao, znaš šta je, ja imam nekog jedan komad zemlje, ja ću njega prodati, ja ću nju školovat. Neki ona ima svoju školu koju oni što imaju, pa valjda će i oni mene kroz život. Ja bi zemlju prodala, dijete bi školovala. Da. Bi A Boga mi bi. jesu li tebe slali roditelji u školu? Pa samo osnovnu završila, 4 razreda. Nije bilo ko full Nije škola za djecu, jel tako? bilo, Za nije, žensku djecu, kao ne nije bilo mora. u tom našem selu oni osmogodišnje škole, bila je 4 razredna. Bila go, eno i u selu i sad. A na Tešanjku se išlo u osmogodišnju. Ne znam koliko ima kilometara, možda ima blizu 10 km. U jednom pravcu. Ma kaki, nije ni bilo ni govora. I eto, kad sam ja one godine završila 4 razreda, prošlo je 3 godine, 4. I brat mi je na Tešanjku išao, vidio mene šta, on je na Tešanjku išao u osmogodišnju. Meni nisu dali, ma ne bi ni išlo, ne znam ja, strate, šume, kako ćeš? Znači, samo 4 razreda Samo si. 4 razreda. Jesi žala, jel ti ta bila želja? Pa Ili... jesmi bila prije želja, sad nije. Pa dobro. Da sam vidjela da imam na faku i bez toga. Jeste, to definitivno ne Ja, određuje možda da sam školu. i fakultet završila, možda nije da sad nešto imam, ali opet se ne stidim svojoj školi, 4 razreda. Naravno, naravno, naravno. Svoju sam djecu odranila i školovala, eto sebi sam, sinu jednu gore sprat, sređeno mu je, nek radi šta hoće, čirka je to otišla je. Onaj, i kad sam ja završila 4 razreda, prošla jedno 4 godine. Pa taj brat mu je završavao, on, 8. razred, u Šijama se škola da otvorila 8. godišnja. I bili su gore u Šijama, ono naš prije u selu budu odbori. 4 čovjeka budu u selu, nadblati, ta 4 odbora. A kad sad nešto u selu, ljudi ne mogu dogovoriti oko nječega, zovu se odbori, oni dojdu riješiti, ako ne riješi, onda ide policija. I tu je jedan čovjek bio i vikao mom ocu, gdje Mustafa, onaj ban, ajde, šalj, upalje neki dan, završi tu večernju. Pisala se večernja, pa nastavnici poslije nastavi održaju večernju. To se nešto malo i plaćalo. I taj čovjek svoju čirku slavu na moje godište. Nema, kaže, od tog ništa. I dok popolju se vuca. Nema od tog ništa. Krava, ovca, ajmo, ima u mene posla. Ima zemlji. Jesmi bilo onda žao. I plakala sam. Ali sad, kad vidim ovo sve, ne žali. Aja. Pa ja.
A bili su roditelji ranije strogi, to jest ljudi, znači i tvoji su roditelji bili strogi. Ti kaži, babo je bio i ljut. Pa znaš šta je Dijana, oni su bili prije strogi i nek su strogi. I da mi je bio budom još troži. Ona je nevalja ni udanas. Ma, kako, ne znam, mogu vrijeti nekoga. Onaj, u mene je otac radio na željeznici, oni po cijeloj Jugoslaviji hodu. Znači imao je neke režimske karte, tu besplatno, mogu je svu porodicu voditi besplatno koliko hoće po cijeloj Jugoslaviji. Uh-huh. I djecu do 18 godina. Ako je pride 18 godina, ne može, i ženu. I on je s mojom materom svu kudišu. Onaj, i hodaj po terenu, najviše tamo radio Lukavac, Tinja, Gračanica, na prugi radio. Onaj, a od naše kuće je gore iz sela do Upolje, dok on dudi od autobusa, ima 3 kilometra. Svakog sam ja petka pred njega izlazila, umrak sve sredim i ja odo pred Abu. On ide nosi to u torbi eksira, nosi neki žarafa, kuća se pravila. Ona, i mi njega požalimo za tu sedmicu. I on iz autobusa, ja odo pred njim nosim tašnu, on za mnom nosi imak prije tranzistor, jer je novine bile Arena, on to čitao. I ja idem za njim prazni tašni, ali moram ići pred njega. Kad ne bi ko pred njega izišao, ne bi ga smio u kući čekati. Tako se poštivalo. I nek sam, nije bilo teško. Mi njega poželimo jer on nas hrani, kuću pravi. 100 ljudi ni prođe putom, neće niko skrenuti, opet naš otac ide, nosi platu. I onaj. To se poštivalo. To je bilo poštivanje roditelja. I eto, a danas, ne znam, mene moji poštivaju, ja nemam problema. Ali vidim onaj kako to sve ide. Strpa roditelja u starački dom. Onaj, ode i ne mari za njim. Pa de mu makar pitaj za njega. Dojdi godišnji ili ne znam, danas je sve ovo izišlo drugačije. Ja ne mogu više život nikako da prihvatim, ali šta ću. Onaj, ja nemam, hvala Bog, problema. Hvala Bogu, drago. Ja, pa kako će biti dalje, ne znam. Možda sam im draga dok još hodam. Pa ja, a možda kad panem riječe, ajmo i mi svoju mamu u dom pokupiti. Boga mi ne vjerujem, Fadila. O, ako je dosad skladno bit će, ako Bog da i ostaće tako. Fadila, jesu se mlada udala? Pa udala sam se 82. a ja sam 60. godište. 21. godinu imala. Nije mlado, dobro je. I sa 16, 18, 17 su i opet išle. Sam se pokajala. Mogla si još čekati, jel? Pa kad sam došla, hodam vangoro ko kuće, mi ja nam išli kroz onaj kraj utešanj, nisam vam nikad išla. Aj, oni naliju vode na bunar, ja se napijem, ma nije to moja voda, ma ne mogu ja ni ove vode, ma daj meni vi gor svoje šije, ali nije bo daleko, evo vangor, nema možda, kad bi išao pješe, možda jedno 40 minuta. Uh-huh. Onaj, godinu sam dana dok nisam porodila se, da izviniš, rodila djecu. Ja. E kad sam rodila djecu, onda ono, pomalo i... Stvarno, ne mogu niko istirati. A ne možete niko ni istirati. Ovdje si svoj život pa složila. Pa more, Bog sebe, jedino, ili neka sila, eto. Ali, volim kad odem gore. Ali ne odem, sad kako je mati umrla, piš, ne odem ni po 3 mjeseca. Imao bratu da u kući bude. Onaj, ali ne privlači me više plavo ništa. A već se ovdje sve što se ne mogu spomenuti. Kad prijedem drum se zove vam. Ova Maja jednoč kaže, i mama kaže, gore ni zrak nije ovdje u nas. Ovdje ljepše. Sad je ljepše, a teško si se privikla. Pa jednu godinu je bilo mi poteško. A kad si došla, su ljudi imali neke malo drugačije adete u odnosu gore na vas? Ili je to, pa mislim isto slično pa, je to, ali eto. Jest ona je bilo drugačije. U nas je gore mati, žena išla na pijacu, držala se krave, nosila voće, mog oca ima puno tog nekog voća, uvijek čitavo ljeto nešto ima. Nosilo se u doboj na pijacu. Mm-hmm. Ona, ja ostanem kod kuće, ja ispremala i čistila, ja bila najstarija. Djecu raspoređivala, neko u školu, neko tamo. A kad sam došla ovdje, onaj, sve krva se brinula o svemu. Ona je sve ispremala i noći ona je bila glavna. I stvarno, žena jest, nema govora. I danas dani, 92 godine, ona ne mere niko napravi ručka kao ona. Niko. Ima ona sve 3 jetrve. Ma nema sireć, ma pej burek ili pitu kao ona. Ono, ja sam tu polako sve pripuščala, onda dobila djecu, odjeci se baratala, nismo imali vode, do prije 5 godina nismo imali vode. Ono, nije bilo mašini, nije bilo, nisi imao nikakvi, ono, eto, ko sad uslova, borio si se, eto, pojde se i kuća praviti, eto, tako to prošlo. A
A jesu te pitali, jesu se čudili što se fadila, već su dugo sama. Sigurno, hoće li se udat više? Nije. Možda su svi očekivali. Nije, niko mi nije. Ja sam rekla da mi za to niko ne zakvača, ona, ne diram ni ja nikoga. I neću u nas u nekom šiluku. Da. Nakon noš, kao žene, ono, sjednemo. Ja, pa malo zafrkam. Sve ozgo udovice, od ovog brda. Ozbiljno. Sve udovice. Pa ovaka sjednemo, vićemo, daj kakvog sad parali, kakvog šejka, ude među nas. Ona viče, ja ga ne bi, ona viče, ja ga ne bi. Ma ne bi, ba ni ja, samo insan, eto šališ se, moraš se nekad nasmijat. Onaj, ja sam sa svojim brakom zadovoljna bila. Nikad mi to ni na pamet palo da bi ja, ma, volim svoj rahetluk. Imam svoju penziju, kud hoću otići, evo čirka ima auto, odvučenost, odemo svukud. Onaj, i traži sebi da mi neko puše pod nosom. Ma ne bi to, ma ne bi to na pamet nikad palo. Ne bi svog čovjeka karaktera pogazila, ni zašto na svijetu. Ne boga mi. Jer on je mene pazio i ja njega i poštivali se. Onaj, ko hoće kud nek ide, meni je lijepo, meni ide najljepše. Naravno. U svojoj kući, u svom rahetluku. Onaj, jer sve sam to život prošla. Nema više na što nikada mi je. Ti si očifila sa svim što sve. Bi se rekao. Sad samo da uživaš u ovoj milini ovom što ste stvarili. Da kud odim, da eto. Da se šta prođe. Ja, jes da ono, nemaš ti ono volje ko prije. A ja kada mi je ove čirke, ja bi loše prošla. Kako misliš? Pa ne bi nikud išla. Aha, sad možda malo uzim više. Jel. Ja bi ovdje se ušutila, onaj, eto, radila bi ovo ponješto tu, od kone do kone. Ali ona uze auto, položi, hajmo. Odejmo, Boga me svukud odvuče. Super. Ma svukud odejmo. Eto, ja kažem, kad se udaš onaj, meni kad bude penzija, ja ću tebe nazvat. Hajde me kud odvuci, hajmo na kavu, hajmo na ručak, ja ću tebi plavat gorivo i kaže more. Eto. Pa kad ću kome drugo volim svom dijetu. Tako, ja pa mogu mi vašim prijateljicima. Jedino ako je daleko, onda, a hajde, neću ja ići dok ona ne dojde. Imam ja i onu tamo u Hrvatskoj, Boga mi, evo čuće, volim ko svoju djecu. Ali, Daleko, valjda, onaj, a ova ovdje, nekad se malo i posvađamo, nekad malo i zagalamimo. Ma, ko se ne posvađa danas? I opet nastavimo kako smo i naučili. Je, tak djecu, svoja djeca, za njega živim. Za mene ovo sve ništa. Ona, ja ne volim svoj djecu. Naravno. Svako voli svoj, da su svakom, svačiji zdravi živi, i meni moji. Onaj, djecom se ništa nije pomiješalo. Sve se more kupiti na mir, ali... Dijete, ne mere. Tako. Je, tako ti je, draga Dijana. Najpreče. Fadila, hoćemo nekog poselam pozdraviti? Evo, ti sad pozdravila svoju kćerku tamo u Hrvatsku. Hoćemo još nekog pozdraviti? Pa eto, pozdravimo te svoje komšije ovdje i tam svoju svu familiju. Ima i svuku da i ne nabrajam. I eto, vas ovdje, hvala vam koji ste mi došli da napredujete u tom svom poslu i eto, budete zdravi i živi. Hvala ti puno, Fadila, što si me primila. Znači, očekivala sam iskreno odbijencu, rekao, Fadili je dovdje nas, novinara, ali eto, dobro nikog je. Ja ne odbijam, ja... A evo sad je ovo nekako drugačija pričica, sad si mi bila malo ozbiljnija, pitaće mi, je li sve u redu? Sve je u redu. Nemojte se brin, sve je u redu. Sve je u redu, ništa se nemojte, ovo je sve normalno, ovo je meni ko ručak. Tako je. Ja. Nego smo se mi van kamere popajni spričali, pa smo bile malo sjetne, dotakle smo se nekih tema, ništa, malo ništa, teži. Sve što sam pričala van kamere, to je ovdje pred kamerom. Ne, onaj, mislim, malo teže su bile teme, pa ne ostane čovjek onako u ekstremu raspoloženju, ali se, sve, elhamdulillah, dobro, ne sekirati, svi vaša Fadila dobro. Dobre. Eto, ja samo moram da spomenim, a snaha mi reče, draga Dijana, jes mi žao što me ne možeš da povedeš, da samo sjedim u ćošku i da slušam tebe i Fadilu. Draga, ma snaho, veliki pozdrav. Fadila, hoćeš pozdrav? Eto, draga snaho, od mene pozdrav, da budeš zdrava i živa i puno sreći. I slušaj svoju zavu, kaži. I slušaj svoju zavu, Dijana. Žalim se, duša moja, hvala ti, Fadila. Jer to je ipak čovjek koja familija treba poštivati. Treba. Pa ja. Treba, snaho, moraš. Kako se ti boriš i hodaš i, tako i trčiš je. Žensko. I vi kako se ja sad nje svijeti ovdje. Kome bi snaha bila na pameti? Ma ne bi niko, ti što ja svoj zaboravila. Uglavnom, lijep pozdrav za sve vas, dragi naši. Eto, napokon ste i vi upoznali s mog kanala našu divnu, interesantnu Fadilu Čostović i kažem, malo selo Medakovo, što se meni tiče, postalo poznato isključivo i samo po Fadili i njenim interesantnim interpretacijama iz njenog života, jeli, anegdotama. Sad smo bile malo uzbiljnije, ali ima veze. Nema veze, nek okreću tam obrnu ja, one klipove pa nek se smiju. Ne smiju se tam. Sad bila ozbiljne.
Pa, ja sam ovako onaj... Ja sam pričala ono što jest. Ako me smiješno, šta, ako me nije... Nek ne mora se smijati, ali da je smiješno ne pričaju. Tako je. Eto, hvala ti Fadila još jedan. Hvala, eto, i vama, i da budete zdravi i živi. Hajmo pit kahu. Hoćemo mala. Možemo mala veće. Koliko? Moja Fadila, sad će četiri. Vrijeme. To je... Hvala vam i svaku dobro. Podne! Sa zakašnjenjem. Thank you.